Dobro je da se ovaj prozor otvorio i da smo napravili vezu. Od jutros, od kad se na našim društvenim mrežama pojavila ideja da ćemo da pričamo sa Aleksom Avramovićem, ja ne mogu da vam kažem koliko sam poruka dobio. I Aleksa, dobro ti jutro. Hvala ti puno što si nam se javio i čuo si puno zahvalnica i sa stotinu strana od raznih voditelja u ideji da si im priuštio sreću i zadovoljstvo da mogu da pričaju sa tobom. Ja neću da se ponavljam, samo moram da ti kažem da ovoga trenutka sigurno naši gledaoci su najzadovoljniji do sada jer imamo priliku da pričamo s jednim velikim čovjekom i velikim šampionom. Dobro jutro, pre svega, izvinite ako bude moje kuće upadalo u kadar. Da jede plazmu, ne znam šta moje. Samo da ti kažem. Nama sve što dolazi iz ljubavi ne smeta. Tako smije. Hvala vam puno na pozivu. Bilo je malo ovih dana, to sam se sa Filipom, dosta dugo se dogovaramo, međutim, stvarno smo bili prezauzeti ovih dana i evo, konačno, prvo neko slobodno jutro gde mogu da vas posvetim 100%. Dobro, ali mislim da i nismo mogli da izaberemo bolji trenutak. Ako ništa drugo, svo ovo vreme od kada se reprezentacija vratila pa do sada je nekako pravo vreme da pričamo sa tobom. Ali još ako dodamo onu utakmicu sa Zvezdom, pa ako dodamo ovu sa Fenerbahčeom, mislim da je ovo čak i bolji trenutak za jedan dobar razgovor sa tobom. Šta kažeš ti? Pa meni je uvek dobro da je to bila pobeda ili poraz. Čak znamo da smo izašli na teren i dali maksimum, tako da u sutradan je raspoloženje na maksimum i idemo dalje. Ovo je sve iza nas već prošlost i sad se fokusiramo na Igokeu i duplo kolo sledeće nedelje u Euroligi, tako da pre bih rekao da mi treba više slobodnog vremena da bih pričao sa vama nego raspoloženje. Raspoložen sam uvek. E, čuo sam to. I znaš kako, ali juče kad sam gledao baš tu atmosferu i znaš kad vidim i konstatuju svi svetski mediji, kaže najbolja navijačka publika na prostoru Evrope, ta Partizanova publika i ti navijači Partizana, ali čini mi se da kada ulaziš na teren, ulaziš kao u košnicu. Ti kažeš da nisi opterećen i nikada ne osjećaš pritisak i da prosto osjećaš samo ljubav prema košarci i to daješ svakoga puta. Upravo tako. Međutim, ono što prave navijači Partizana je stvarno spektakularno, jer smo i prošlo kolo protiv Zvezde na domaćem terenu u Euroligi gubili. Ne znam da li smo gubili baš 15 razlike, ali smo gubili tokom čitavog meča i pokazali smo opet tu energiju, volju da imamo uvek snage da se vratimo iz svakog deficita i naravno potpomognuti sjajnim navijačima koji prave svakodnevno najbolju atmosferu u Evropi, tako da sad smo se vratili na taj neki nivo na koji smo želeli. Imamo lepe dve prilike protiv Bajerna i Albe da pretvorimo taj skor u pozitivan, a pre svega Igokea koja je sjajna ekipa i sa koju treba da dobijemo kući kako bi obezbedili tu prednost domaćeg terena na kraju sezone. E, da se vratimo na tu utakmicu sa Zvezdom, kad si već predložio kao temu za razgovor. Znaš šta ću te pitati? Znaš o čemu svi razmišljaju? To jeste taj tvoj deo sa Teodosićem. Kad je on osetio ono što su i svetski izveštači sportski rekli da prosto ti kad nekog pratiš ili kad si uz nekog, ne može čovjek do daha da dođe. On je pokušao uz neku psovku da te se oslobodi, ali tvoj odgovor na to je bio poljubac u rame. Kako si ga procesirao? Šta si razmišljao? Brate, iskuliraj ili hoću da te malo čačnem ili evo ti... Ne, ja nisam ga tako poljubio u rame, nego je to tako izgledalo. Nisam, ali da jesam, nema veze, on je moj drugar. Tako da, ne, imao je sjajnu utakmicu od tog trenutka, stvarno igrao fenomenalno i držao je Zvezdu maltene sam na smećima i znamo koliko iskusan i dobar igrač, tako da znao sam da sam morao da uradim nešto kako bi svom timu pomogao da pobedi, međutim ništa to nije ni strano, ni nešto kako se zove novo, tako da potrudio sam se na neki način da ga izbacim iz ritma, a u tom trenutku sam i ja bio u nekom samopouzdanju, tako da sam ja onako lupetao, što bi se reklo narodski, tako da ne znam ni da li me čuo, ali svakako ovo neki naš odnos. Tako da sve je bilo, naravno,
što ih čuli i videli posle toga to sve. Da, da te pitam, samo rekao si da u stvari, bez obzira kakav je pritisak, ti ga ne osjećaš. Izlaziš na teren da sa zadovoljstvom igraš košarku. Je li to moguće uvek i kako se to postiže? I evo samo još jedna primetba. Kaže i moj kolega danas, a i ja sam to pomislio, razgovarat ću ne samo sa velikim sportistom, nego i sa velikim čovekom, sa produhovljenom osobom, čak i u tim godinama koje se zovu 29. Kako se postiže taj mir na terenu? Molitva. Stvarno? U meni. Mislim, na mom iskustvu to se postiže molitvom, ali daleko je to od svega onoga što mi težimo, tako da... to dobar pošarkaš, to pustit ćemo da narod prosudi. A kako se zove, stvarno u životu se svako trudi da bude bolje nego što je bio dan ranije i tako ja isto i mnogo... Mnogo je velika stvar da započnemo novi dan sa načinom da budemo bolji nego što smo bili prethodni. Stvarno želim svakome u životu generalno sve najbolje i to mislim da je to baš meni takav način razmišljanja mi je stigao kroz molitvu jer stvarno želim svakome da ima sve najbolje u ovom životu i na ovom svetu, tako da to je moja neka iskrena emocija, iskreno osjećanje. Da, rekao si da si otišao u inostranstvo odavde zato što misliš da za mladog igrača nije pametno da u tom nekom seniorskom delu započne svoju karijeru tako što će igrati ni za Zvezdu, ni za Partizan. Prevelik je pritisak da bi se nekako kvalitetno oformio i kao osoba i kao sportista. Tako je. I ništa se tu nije promenilo ni pre 6 godina, kad sam to rekao, 5-6 godina. Tako da, to stvarno, to je moje najiskrenije mišljenje, jer i Partizan i Crvena Zvezda su ekipe kod kojih mora da se napravi rezultat instant i sad da li će imati, da bi se jedan mladi igrač oformio i sazreli u seniorsku košarku, potrebno je pre svega strpljenja koje u našim sredinama nema ili ne želimo da ga bude, tako da ja mislim da stvarno, kad se pojavi tako neki mladi super talenat, da stvarno treba mu se da šansa po cenu poraza na jednoj utakmici, po cenu 3 poraza za redom, ako će neki finalni produkt biti njegovo sazrevanje i postajanje boljeg igrača i neki zalog za budućnost. Tako da, to je iskreno neko moje mišljenje, a u ovoj mašineriji koja se zove Euroliga, Jaba Liga, to je malo teže. Da, mogu evo iz privatnog razloga da te pitam, sad imam sreće da razgovaram s tobom. Ovaj Tristan Vukčević, znam mu tatu i mamu, on je mlad igrač i u Partizanu je. Kakav je po tvojom mišljenju? Sjajan igrač, NBA potencijal i odličan momak koji svakim danom dolazi na trening da bude bolji. Kažem, svako ima svoje vrline i mane, tako i on ima stvari na koje treba da popravlja na napadu, je izuzetno talentovan, ali kažem, mnogo strpljenja je potrebno da bi Tristan bio vrhunski evroligaški igrač, što ne sumnjam da će biti. Dobro, jer još uvijek stojiš iza toga da je najkvalitetnija liga španska liga i da se tamo igra, da bi volao tamo još uvijek da igraš, tamo si igra, kako? Ubedljivo najkvalitetnija liga u Evropi. Što? Bez konkurencije ikakve. Pa zato što je nekako onako napadački je orijentisana i apsolutno onako što bi rekli stranci pure talent. Ljudi igraju sa dosta velikim talentom, igra se brza košarka, onako nema onako dosta kontakta što se dopušta u Euroligi i u ABA ligi. Opet, postoje i dobre i loše strane, ali mislim da je španska liga, jer stvarno ne postoji ni jedna utakmica koju možeš da imaš 5 minuta praznog hoda, a nadaš se pobedi, ne postoji šansa. Jer tu ekipe, i Real Madrid, i Barcelona, i Baskonija, i Valencija, koje su evroligaške ekipe, moraju svaku takvu stuđu sa maksimum
da bi pobedili i pobedit će ako budu bili na nivou, ako ne budu bili na nivou neće pobediti. To je, i to je nešto što je sjajno. Da, znaš šta mi se čini? Što je moj iskustvo. Da, mislim da je tvoje iskustvo govori u prilog onome što jeste i neko iskustvo Partizana kroz ove posljednje utakmice. Do posljednjeg trenutka, do posljednjeg minuta, u posljednjeg četvrtka. I sve tako govori u prilog tome da kada igraš, i hoću ovo da te pitam, sporadično gledam košarku, ovoga puta sam sve pregledao zbog tebe, gledao sam ovaj svjetski kup zbog svih vas, a ovaj, može li brže od onoga kako se igralo na utakmici Fenerbahče Partizan. Ja mislim, gledao sam neki rezime nekih Francuza, znaš, i ja nešto znam ili ne znam, ali to je bilo toliko duhovito. O la la, set misil, o la la, i sve vreme je bilo tako koliko se brzo igralo. Tako da, može li brže od toga? I šta je sada brzina u košarci? Bila je izuzetno lepa utakmica, dobro za gledanje. Mi smo bili u tom nekom poenterskom deficitu, međutim, podigli su nas pre svega Frank Kaminski i Danilo, igrali su sjajno drugo poluvreme i PJ Dozier koji je odigrao zrelu utakmicu, tako da imali smo neke dobre momente i uz neku, kažem, povećali smo agresivnost u odbrani u tom drugom poluvremenu iz kojih su proizilazili laki poeni koji smo topili prednost i na kraju zasluženo pobedili. I ne moram napomenuti Ponitku koji je ušao posle dugo vremena na teren i odmah instant dao doprinos. Tako da, bila je lepa utakmica, dinamična, sa puno preokreta i na kraju, Bogu hvala, mi smo pobedili. Da, slušaj, vidim taj osmeh i to mi prija, stvarno. I mislim da to osjećaju svi ljudi. I ne vole oni tebe samo zato što si vrhunski šampion, nego zato što se čita u svakom kadru, kad se pojavi sad ovako, kad digneš obroje, čita se da si jedan dobar čovek. Majke mi to tako izgleda. Sad ja ne znam, možda ti nešto kriješ, što mi ne znamo. Ali jesi li zadovoljni? Jesi li zadovoljniji posle utakmice kada kažu, ne znam, dao 12-14 poena i zato smo pobedili, ili posle utakmice pobedili smo, a možda tebi i ne spomenu. Jednostavno ste pobedili. Jel ti isto drago? Najlepši osjećaj kada pobedi košarka igramo da bi pobeđivali, tako da jednom selektor rekao jednu vrhunsku rečenicu, da li to bilo sad na svjetskom prvenstvu ili na prozorima, ali je rekao najbolje je kafa posle pobede, jutarnja posle pobede, tako da potpisujem te njegove reči i stvarno je mnogo lepo osjećaj i ne može da se uopšte poredi dobra igra i poraz ili loša igra i pobeda, to je uvek biram ovo drugo. Da. Tako da idemo dalje. Kada je teren u pitanju, evo Jurić, malo pre gospodin, koji je zaslužen za Amber Alert, je rekao, ja kažem, koja je prva asocijacija na Aleksa Avramovića, kaže, ovo fantastičan lopov na terenu. To mu je prva. Znaš da ukradeš loptu bolje nego iko, i to su svi, a znaš da pratiš igrača, kažu, bolje nego iko, ali ono što hoću da te pitam, koliko je košarka postala gladijatorski sport takođe? Juče smo videli nekog iz, zaboravio sam kako se zove, na M se zove čovjek iz Fenerbahčea, izuzetne fizičke dominantnosti na terenu koji je nekako bio... Kako? Kako se boriti protiv njega? Pa dobro, odavno je postala košarka gladijatorski sport, gdje god su veliki, da kažem, budžeti, gdje god je velika, da kažem, predstava za široke narodne mase, to već samim tim iziskuje i neki biznis i šta ja znam, tako da ja kažem, imao sam jednu sreću i stalno to ponavljam, da sam kao jedan sportista koji je dostigao sad neke velike visine što se kvaliteta tiče, išao redovnu školu, što je danas retkost, i to je taj gladijatorski sport o kome ti pričaš, jer čovjek u današnjem vremenu ne može se posveti i školi i sportu. Naravno, prave se ti programi i Amerika ima to nešto što je sjajno, da može da se ide u školu i da se trenira košarka ili bilo koji drugi sport, samo ne znam na kojem je to nivou razvijeno.
Međutim, uvek kažem deci, uvek idite u školu, jer možda ovoga neće biti, možda će biti nešto drugo, možda nećete imati sreće kao što sam ja imao mnogo sreće u životu, kao što su i mnogi saigrači, mnogi ljudi imali mnogo, koji su postali mnogo sreće. Nikad ne znate šta nosi dan, šta nosi noć, uvek morate biti spremni za sutra, tako da po tome je košarka i svaki ostali sport postao gladijatorski, jer nekako onako sve bazirano i fokusirano na tome. A kad kažeš sreće, ne bi da relativizujem sve ono o čemu smo mi pričali ovdje, samo smo čitali iz novina, a negdje je bilo i potvrđeno. A ti si vrlo predan radnik, a i sve ono što si radio spremajući se za ovo svetsko prvenstvo koje je bilo, govori u prilog tome da sreće je tek ono što dolazi na osnovu predanog rada po pitanju onoga što želiš. Generalno, prvenstvo je samo svetsko prvenstvo, nego to je bio jedan od ciljeva mojih karijeri i ne ciljeva, glavni cilj. Glavni cilj da napravim nešto sa reprezentacijom Srbije i trenirao sam, mogu reći, od kad sam počeo da treniram za košarku, za taj moment, i znao sam da mi je to prva šansa, možda jedina, i da moram da pokažem i više, da dam i više od maksimuma da bi mi uspeli da postignemo rezultat, ne samo ja, nego svih 12 igrača, i to je sve bilo ukomponovano na sjajan način. I kad vidim sad, kad se onako probudim, kad pogledam koje smo mi sve reprezentacije ostavili za nas i kakav smo uspeh postigli, stvarno se ponosim i stvarno mi je baš lepo. I svaki put kad vidim svog saigrača, da li u Euroligi, da li kroz ABA ligu koji je sa mnom proveo tamo taj sjajan period, oduševim se i stvarno gledam sve ko rođenu vreću, tako da, mnogo, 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 mnogo lepa uspomena koji će, nadam se, za života ćemo mnogo, mnogo puta onako obeležiti i proslaviti, a naravno nećemo stati na tom. Da, ja se nadam da ćeš imati još mnogo takvih uspomena, pogotovo zbog nekih prilike i nekih situacija u koje tek ulaziš. No, hoću da te pitam, svi su ti, prošao si kroz to, kroz mnoge intervjue, ali ajde to da naznačimo. Onaj doček u Čačku, vas, koji ste bili u reprezentaciji, je nešto što se stvarno... Ali stvarno, čak i u ovim našim uslovima, u vremenima najvećih popularnosti, neki nameštaju, neki dovode, neki ugovaraju, ali spontano se ne dešava. Kako su vas dočekali, to je jedna vanserijska ljubav i vanserijsko iskustvo koje si zaslužio i zaslužili ste. Pa pre svega, tu se počinje s balkonom, balkon je... To sam mislio posle, ali dobro. Kažem, a to su dva događaja koje ću zauvek nositi u svom srcu. Hvala mom gradu Čačku i svima ljudima koji su to organizovali. Srce mi je bilo puno kad sam vidio koliko dece zapravo se tu nalazi i koliko te dece je posle otišlo na košarkaške terene i tamo kad sam ja počinjao, isto sam, nisam silazio sa terena, i tako vidim sad u Čačku se generalno igra svaki put basket dobar, bili su puni tereni, to je naš najveći uspjeh. Tako da je to bila jedna sjajna slika koja je poslata u svet, i mnogo, mnogo stranih novinara me pitalo za tu emociju mojih Čačana, tako da ja sam to rekao, trenutak koji ću zauvek pamtiti, Čačak i grad koji ću se uvek pratiti. Eto, čekaj da te pitanje. Stani pitanje za to. Čačak, grad u koji ću se uvek vratiti. A kada sam jutro razmišljao o Čačku i o tome što si rekao, a dolazeći ovdje na posao, ima puno ljudi koji iz raznih gradova odu u inostranstvo i nikad se ne vrate. I zbog toga što su ti gradovi manji, zbog toga što im ti veći gradovi više prijeju. Šta to ima Čačak po tebi, a nisi jedini? Nisi jedini, kažu. Šta to ima? Izvoli. Ima sve, meni ima sve. Meni ima sve i pre svega ima ljude sa kojima sam odrastao, onako, s kojima sam onako i pravio taj život. Moja žena je iz Čačka, nekoliko ulica od moje, gdje sam ja odrastao, živi. Tako da
Apsolutno, deca bih voleo, ako budem jednog dana imao decu, voleo bih da pohađaju i osnovnu srednju školu u Čačku, jer mislim da je dobra baza i u Čačku imam sve, moja komfor zona, ne samo komfor zona, nego jednostavno osjećam se najlepši i najprirodnije kad sam u Čačku i najbolja je hrana u Čačku. Sve najbolje! Ljudi kažu da su Čačani najgori ljudi, za mene su Čačani najgori ljudi. Čekaj, daj mi objasni samo taj light motiv kada opereš ruke u Moravi. Šta se desi onda? Ma dobro, u mom slučaju ne desi se ništa jer nisam dobar šuter. Ali, eto sad, ali 12 poena protiv Zvezde, pusti to. Neka ide, nek se narod zabavlja. Tako da, mi smo generalno i ta Morava koja ti pričaš, sad je napravljena i tako neka gradska plaža koja je jako lepa sa igralištem za decu, sa raznoraznim animacijama, mnogo kafića i mnogo, mnogo, mnogo izbora. I Čačak ima lep park, parkove, ima atletsku stazu, sve super, vezano za. Sve super, čekaj, je li to onda i doze lokal patriotizma? Kako, nisam te čuo? I za Moravu, kažem, mi se generalno tokom leta smo išli na Moravu da se kupamo stalno, spusti se brana i idemo, tako da ništa se tu nije promenilo i mnogo ljudi koje ja znam je već se vratilo u Čačak i već se vraća, tako da nadam se da će to biti slučaj sa mnom za, recimo, 10 godina. Dobro, imamo 10 godina da te gledamo ovde i da nižeš uspehe i da se boriš za naše pobede, to nam je jako bitno. Daj mi samo tu situaciju jednu, i to su mi neki rekli, pitaj ga samo koliko veruje u sticaj okolnosti i u sudbinu. A neću puno da vraćam na to i uopšte me ne interesuje tema na ono zašto neko nije bio u reprezentaciji ili jeste. Pitam te samo, sticaj okolnosti da neki nisu došli, a onda vi iz ideje da ste sami kod kuće ili je ta grupa vas tu ste gde ste i želite što bolje za svoju zemlju, donela je van serijske rezultate, možda čak i sigurno i više nego što smo očekivali. Od prvog dana, ne znam kako, mi nismo imali pritisak nikakav nad nama i od prvog dana svi koji smo došli tu da se pripremamo za svjetsko prvenstvo, jako smo želeli da pre svega odemo na svjetsko prvenstvo, jer je to sam odlazak na svjetsko prvenstvo je neki vid uspeha, da kažem nešto što si radio godinama je došlo, da kažem, na naplatu i predstavljat ćeš svoju zemlju, ali naravno to nije nešto s čime se mi zadovoljavamo, znamo da je Srbija uvek jedna od favorita za medalju i da se samo to broji i taj plasman olimpijske igre koji je bio zacrtan kao cilj i ta medalja koja je stvarno sija zlatnim sjajem. Svaki od 12 igrača i ti momci koji nisu išli sa nama su želeli da budu tu i trenirali smo izuzetno naporno i jako i Bogu hvala napravili rezultat. Da, imali smo sreću i da doktor Gaga sa nama bude ovde u studiju i to 2 puta. I ispričao nam je samo... Imao sam ja sreću da budem s njim sinoć poslušao. Prijatelj sa našim trenerom Predragom Peđom Zimonjićem, tako da sam bio, proveo sam i ja nekih pola sata sa njima juče i uvek, kažem. Mnogo mi je lepo da vidim profesora koji je broj 1. E, znaš za šta sam htio da ti kažem? Ta slika koju on nama doneo ovde u studio kada je Boriša bio povređen i kada su pričali o toj kobnoj noći u kome je falila i krv i u kome se dosta problema je bilo da uopšte se Boriša oporavi. Kaže, kada sam se vratio u hotel u 4 sata ujutru, oni su kao deca sedeli po sobama i čekali su me da čuje. I stvarno, to čak i više od one igre na terenu govori o tome koliko ste vi upućeni jedni na drugi, koliko se volite. To je sve tako bilo. Mi nismo spavali u iščekivanju šta će da se desi i onda je onako, kad su spomenuli krv, mislim to odmah asocira da je situacija i više nego ozbiljna.
Dobro, Boriša je sjajan momak i s kojim sam generalno ja i par nas smo proveli mnogo vremena i generalno je drag dečko koji je veliki košarkaški talenat i kažem, svi se volimo, kažem, ko rođena braća i da se bilo kome drugom slično desilo, svakako bi se isto postupalo i to nije bilo nešto što, kažem, to je bila neka prirodna emocija, mi smo čekali Gagu. Međutim, šta je mene oduševilo kod Gage i sve nas je to, on dođe, jede i odmah trči u bolnicu, vrati se opet, samo nam ispriča šta se dešava na brzinu, tom nekom onako, tu neku stručnu terminologiju pretvori u obične reči da i mi razumemo i onda opet se vraća u tu bolnicu i obezbeđuje preko Crvenog krsta, tamo je sa majkom i sa devojkom Borišinom bio i onda konstantno radio 24 sata i onako bio je vidno onako kad smo leteli nazad, kad je sve Boriša već bio u dobrom stanju, pa životno nije bio ugrožen i već je hodao u tom avionu, vidjelo se da je to sve, da to je sve ide u pravom smeru, vidjelo se da je Gaga malo bio iscrpljen i generalno potrošen celokupno. Jesi u kontaktu sa Borišom? Jesi u kontaktu sa Borišom? Kako ne, svaki dan imamo mi igru. Kako je? Mi smo igrali jednu društvenu igru Katar. Pa ne, ja se vidio sa Borišom večeri pre 3-4 nedelje, tako da Boriša super, ide mu taj oporavak super, taj bubreg koji mu je ostao je, se povećao, valjda to je Gaga objašnjavao da svi organi rade na 30% i onda je sad taj bubreg preuzeo tih 30% od ovoga što je izvađen i treba da prođe određeni period kad će on biti podvrgnut tim testiranjima i testovima tim opterećenja da vide kako će telo da reaguje i onda će naravno nastaviti sport i do sada. I evo, sad ću da dođem do tog pitanja. Nadam se da imam još vremena. Imam još jedno 5-6 pitanja i nekako mi prije ovaj razgovor. Siguran sam i našim gledocima, to nam javljaju iz režije. Ajmo sad na tu terasu, molim te. Znaš, ljudi snimaju hollywoodske filmove, ovdje snimaju serije, ulažu milione, prave se neka predavanja po školama, svašta nešto se radi i onda se vi vratite sa tog sportskog takmičenja. I moram da kažem, zajedno sa basketašima i zajedno sa Noletom, izađete na tu terasu i to bude toliko katarzično i toliko lehovito i toliko pomogne u smislu duhovnosti, a to tome na čemu i ti radiš, da je neprocenjivo. Koliko puta si to pregledao, koliko si razmišljao o tome šta ti se desilo i koliko to još uvek negde titra u tebi, ako? Uljao meni ceo moj život. Kažem, opet, mi smo narod koji je specifičan u svakom pogledu u celom svetu i zbog toga je Srbija i srpski narod nešto što ja posebno nosim u srcu i taj uspeh koji je narod prepoznao, koji smo mi napravili i neko zajedništvo koje smo izgradili je bilo stvarno prepoznato i onda je došao veliki broj ljudi da nas podrži, naravno uz basketaše koji su opet napravili po ko zna koji put, oni kad osvoje to svjetsko zlato, to se podrazumeva, sve ostalo je, da kažem, neuspeh jer koliko su dominantni, koliko su moćni, naravno Nole, ne treba više ništa putavati i kažem, jedna prelepa slika u svet, način na koji se srpski narod drži zajedno i imamo to neko zajedništvo i u najtežim momentima stvarno ćemo se skupiti i biti tu jedni za druge, tako da to je nešto što je mene stvarno oduševilo i ta terasa je sigurno najljepši moment. Jedan od najljepših momenata u mom životu. Da, bit će ih još, evo, ja prognoziram odavde. Ali, hoće samo nešto ti kažem, potrebna je bila ta terasa. Desila se u vrlo teškom trenutku, kada ispominješ i srpski narod i celu ideju o tome šta je to pitanje pripadnosti i jednoj naciji, šta je to pitanje pripadnosti jednoj zemlji, ne samo zemlji kao mesto da živi jedan narod, nego da živimo svi mi zajedno i to nekako, to što ste vi poslali, taj znak sa terase je bio lekovit.
Jeste, slažem se i generalno vremena koja živimo su teška samo po sebi jer vidimo šta se dešava u belom svetu, tako da nije uopšte naivno i kažem ljudi gube živote, ali nekako bitno da sačuvamo dostojanstvo i tu veru u nas i kažem nije lako, ali opet svima dobro dođe kad se nešto prirodno i lepo desi kao što se desilo to nama i nekako dati podstrek, usmerite na neki bolji put, šta ja znam. Bar ja gledam. Da, imam samo još jednu dilemu i onda idemo od terasi još na 2-3 pitanja i pustit ću te. Možda je pas stvarno gladan, možda hoće tu plazmu. Čeka već 40 minuta i nikako da je dobije. Žena već sklonila, inače on bi plejao sve vreme ovdje, tu pored mene i gledali bi njega, tako da nećemo da ulazimo u Gle, bio je to i Boriša, bili su tu basketaši, bili ste svi zajedno i onda dođe Nole nego svi ste tu zajedno. Jesi osjetio kolika, ja sam to tako pomislio, pitam tebe kako si gledao, to kad je Nole počeo da plače. I mislim da su te suze bile iz ideje, sada sam u grupi, sada sam zajedno sa nekim, nisam sam na terenu, među svojima sam, među svojim šampionima. To i hoću da implementira samo pitanje koliko je onda lakše igrati kolektivni sport i teže u nekom smislu i sam biti na terenu i kako si osjetio tu ideju zajedništva te večeri? Nole onako izbacio svu tu neku emociju iz sebe i on je, ja sam to mnogo puta ponovio, najbolji sportista sveta, možda čak svih vremena. Uz tu par njih, generalno najbolji ambasador Srbije, jer sve što radi, radi na neverovatan način i bori se i za te druge neke tenisere, bavi se humanitarnim radom, među onako uzgred niže uspehe, obara rekorde, svetske rekorde koje će retko ko ikada oboriti u tom svetu tenisa i onda dolazi na balkon sa basketašima i nama gde on zna da smo mi stvarno slušali tu pesmu Beogradskog sindikata Nole pred svaku utakmicu, imali smo tu par pesama koje smo slušali u slačionici, onako koje su nas žargonski rečeno ložile i onako terale da izlačimo iz nas maksimuma. Tako da verovatno sve to uticalo na njega i onako pred svojim narodom onako mogao da se osjeća kao domaći, kao kod kuće, izbacio svu tu emociju i svaka mu čast. On je uzor i priča za sebe. Da, u nekom intervju si rekao, ja kad dođem na meč ili ja ujutru kad dođem, ja samo pričam, samo pričam, samo pričam, samo pričam, nekada sam nekima dosadan, ali u principu jesi veseo. Kakav si čovjek, jesi veseo? Jesam, možda drugačije, ja sam razmišljao o tome, mnogo pričam, pred utakmicu generalno mnogo pričam i stvarno to možda ljudima bude dosadno i ali šta ću, ja sam da menjam, ali Bože moj, ne radim ja to nešto da bih nekome štetio ili pakostio. Međutim, onda sam razmišljao možda neko ima svoj neki mir, pokušava da nađe pred utakmicu, traži se da nađe svoju neku stabilnost i onda sad malo vodim računa kad su utakmice, a na treninzima ne vodim. Da, vraćam se na Čačak. Kaže, iz Čačka su Željko Bradović, Dragan Kićanović, Radmilo Mišović, Darko Lazović, futbaler, nema veze, samo sam ga uveo u proceduru ovde, Nemanja Milunović, Marko Radano, jesam rekao, zaboravio sam, je li Divac iz Čačka? Nisam te čuo? Iz Prepolja, ja mislim iz Kraljeva. Igro je valjda u Slogi, ali iz Prepolja. Eto, ja sam hteo da ga dopišem ovde na ovu listu, ali dobro, ispravio si me. Hoću da te pitam nešto. Je li onda i doza lokal patriotizma ova ljubav prema treneru koji te vratio iz inostranstva u Srbiju? Ima i toga, ali generalno Željko isto osoba koja je osvojila sve u svojoj karijeri kao košarkaš i kao trener, tako da njegov poziv me vratio u Srbiju i
I nije, ne, nema tu šta se dodati, to sam mnogo puta već rekao, tako da stvarno sam srećan, imamo sjajan odnos, iako nekad to malo na tebe ne čekaj, izvini, samo da pitam, jel te plaši ili te samo onako uzburka i nasmeje to kad kaže Aleksa! Pa mene ne plaši, stvarno... kako se zove, imamo stvarno sjajan odnos i jednostavno trudi se da mi pomogne svakom svojom kritikom ili korekcijom, kako to on voli da kaže, da me koriguje. Sad način na koji se on izražava nekad možda za vas deluje nešto wow, nije to tako uopšte, on stvarno trudi da nas koriguje na neki svoj način da pravi od nas bolji igrači. Evo, kao što vidite, svi smo kroz ovaj neki period od 3 godine bolji igrači. Da. A ja sam juče gledao samo taj snimak, puna hala, energije, onoliko da može da podigne krov i onda piše, on izlazi u odelu, vi ste svi izašli, on izlazi u odelu i kaže, izlazi najveća zvezda. I znaš šta, i vidio sam i tu jednu scenu kada je promašen taj posljednji poen i moguće je bilo da Fenerbahče, da je ovaj čovjek ubacio da bude bolji, da odnese pobedu, kada se uhvatio za glavu, sve kamere su bile okrenute ka njemu. Znači, i televizije, i novine, i novinari očekuju njegove reakcije. Jel gledate vi u njega u vreme utakmice? Koliko se čujete? Koliko je dominantan i na terenu kao što ga vidimo kroz kamere? Ja moram da pričam se, jer pozicija na terenu to iziskuje, tako da konstantno se uvek imaš komunikaciju sa trenerom, ne samo ja, nego svako, tako da mi trudimo se da držimo koliko toliko neku tu smirenost na terenu i to je to, mislim, sjajna atmosfera, sjajna utakmica. Partizan je pobedio, mislim da je malo pravda zadovoljena nekim porazom od prošle nedelje protiv Baskonije i da mislim da smo bili bolji i ove nedelje smo to vratili i nekako stvarno idemo sad ove narodne utakmice rasterećeni, ne rasterećeni, svaka utakmica je priča za sebe, ali znamo da se svakim možemo i idemo dalje. Da, i evo za kraj, pošto čujem da Zvecka i Tanjiri možda i na taj način supruga daje do znanja, preterali ste. Oduzeste nam svo ovo mirno vreme da pijemo jutarnju kafu i da slavimo pobedu, ali evo, rekao si, da, tu sam i kao veliki igrač, ali tu sam i kao kolega kada dođu novi igrači u tim da ih lepo prihvatimo, uputimo i nekako napravimo atmosferu da se osjećaju kao domaći. Ove sezone Partizan sa novim igračima, neki su tu, neki su krenuli kako treba, neki nisu. Koga bi ti naglasio kao dobro pojačanje ili izdvojio juče sa utakmice kao izuzetnog igrača? Ja ne izdvojam, meni su svi ekstremno dragi. Ovdje pre svega, zato što je saigrač iz reprezentacije, znamo se dugi niz godina i sjajna igra, zatim PJ i Frank, ma svi ponite, svi su prvo dobri momci, dobri igrači, zasluženo tupe jesu i Bruno Kabokla. Stvarno navijao sam za njegov dolazak jer sam imao priliku da igrač kodit njega u pripravu na svjetsko prvenstvo, sam ti da ga gledam na ovom svjetskom prvenstvu jer su igrali protiv nekih ekipa koji smo mi kasnije sretali u narednim fazama i sjajan igrač, vrhunski igrač. Želim ti puno sreće. Želim ti da živiš u skladu sa sobom, jer mislim da si našao mir. Ima jedna predstava u Zvezdara teatru koja se zove Kućica, se zove. Možda bi mogao da odeš da je pogledaš. Kaže, kuća nije samo ono... Gledao sam poz pred... Oh, gledao si najbolju, Sergej i Voja Brajović, jedna od najboljih, ali ova kaže nije kuće samo gdje živiš, kuće je i kad nađeš mir u partneru, u sebi, u okruženju, to je tvoja kuća. Tako da želim ti da ovu svoju kuću zadržiš, da budeš tako kao što jesi, da radiš tako kao što radiš, a uspjesi će sami doći. Hvala ti puno. Hvala vama na pozivu i... Tu smo. Hvala. Želim sve najbolje i vama i ljubim vas. Hvala puno, prijatno. Hvala.